Ja sam... Šta znate sve o Džudi što se tiče fudbala, svega toga? On je jedan od rodonačelnika, neko ko je pomagao, neko ko je davao svoje. On, Boža Mišić, bilo je još takvi. Bilo je i Boža Kostić je bio tu. Ono što ja znam, ja ne znam mnogo, moram da kažem. Kažem, ja sam bio mnogo mlad da bi pamtio neke stvari. Nisam odlazio u to vremeno utakmice, tako da ne znam šta se dešavalo. Međutim, znam da je on bio jedan od organizatora tog fudbala i tih fudbalskih utakmica i tako da. Ne samo on, naravno, uz njega su. Vi ste iz priča drugih ljudi saznavali o Džudi, svom ocu. Od drugih ljudi znam, evo, što, ono što ti kažem, da je on davao, to. Da je pomagao omladinac. Međutim, ja sam se iznenadio kad sam pročitao, kako se zove ovaj, koji je pisao o jedinstvu pre... Aha, kolega Petrović. Bora. Da. Bora Petrović, on je pisao i tu baš sam pročitao da je Džuda pomagao jedinstvo. Bez obzira što je omladinac i jedinstvo su bili rivali nekakvi, da. Dobro, recimo, gradski rivali. Da, da. Ali njega je interesovao fudbal, on je pomagao omladinca, naravno, koliko je mogao, ali povremeno je pomagao i jedinstvo. Da. To znam, recimo. Znam, od moje majke znam, da je on, prvo, jedan lokal tu dole u prizemlju, da je on dao na raspolaganje omladincu i tu su se održavale one sednice, omladinca, naravno kiriju nije primao. S druge strane, on je od kuće iznosio neke vunene čarape da bi fudbaleri mogli da ih nataknu na noge i tako dalje. Onda još nešto što mi je sestra pričala, ne znam koliko je to tačno. Tako je, tako je. Ne znam koliko je to tačno, da. Moram da se ogradim. Kaže, pre nego, uoči njegove smrti, njega su posjećivali, naravno, fudbaleri. Ne znam da li je bio Pau među njima, u to vreme Pau je bio u Beogradu, u Jugoslaviji igrao. Pau je otišao 34. 33. četvrte. Da bome. I ne znam kada se vratio, ali pre, u oči... A vratio se 37. tako nekde. Aha, a dobro, znači ipak je bio tu. Dobro. Bibica mi je pričala, sestra mi je pričala, da je on bio jako bolestan, tu se već nazirao njegov kraj. On je jednoga dana pozvao te fudbalere ili su fudbaleri došli samo inicijativno da ga obiđu, što je bilo sasvim normalno. Tako? Ali je on pozvao Božu Kostića, koji je preko puta imao tu radnju i rekao je da on... Da li imao nadimak neki? Piroćanci se po nadimcima znaju. Bolje, ne znam da li. Dobro, ništa, idemo dalje. Ne znam da li. Da? I rekao je da on jednostavno obezbedi materijal za, da li samo za sakoje ili za čitav odelo, za čitav taj tim, kako se zvao, omladinac, a? Da naravno da tu krojač koji je bio tu u susedstvu, da on sašije to i da jednostavno to bude njegov poklon, zadnji poklon fudbalerima. Znam i još ovo, to sam čuo, a ja se ograđujem ukoliko to nije tačno, da su neki fudbaleri uslovljavali njega. Ne mogu ja da igram, znaš šta, meni ne znam ovo ono i on je, što ne može igrati, pa nemam kakvo da oblečem. Ajde ću da ti kupim odelo i on kupi odelo da bi taj fudbaler neki. Da. Tako da bi... Još tad su počeli. pa ne. Tako da je on, kažem, dao sve što je imao, da. Što je mogao, naravno. Dobro, ali s obzirom da je apoteka radila dobro i da je on zarađivao dobro, onda je iza njega bilo, ostajalo iza njega, ali ono što mu je preticalo, on je to dao fudbalu.